selu. Hladno vreme je idealno za kostobolje, za išija se, za probleme sa kičmom. A šta ćemo kad nema masera? A da, ipak ima jedan seoski maser pršljen, pa da pogledam jednu zanimljivu priču. Šta je ovo, nigde nikog? Ovi kao doće na košarku, malo fudbal kao. Pogodno će doći. Onda se ja zagrijem dok oni ne dođu. Bože, Bože, raspust, da nikog nema, ceo raspust. Pa mi da smo imali prije ovo, pa mi ne bi bili kod kuće uopšte. Po celu noć bi igrali. Samo telefone, nigde nikog. Ne vredi, zato jesu bolesni. Ja, Boga mi, ništa mi ne fali. Zdrav sam kod rene, zato i vežbam i trčim i istežem se. Doće valjda neko. Komšija, gde skreno? Idem kod pršljena. Sa šta? Pa da mi namešti pršljen. Ovaj ovde, pa ja, preko. Pa ja, pa. Pa šta sadio? Pa nije on, ja sam čuo da on nije maš pri sebi. On kaže ovde tamo pa propasti čovjek. Pa pričaju da je to tako bolan. Pa ovdje neispravni i ne može on njega opraviti odjedno. Dobro je, a šta ti je? Nisam, mnoga. Zadnja desna je, znaš. Dobro je to. Ti ću te pitat kad se vratiš, ali radi malo vežbe, ljudi koji ja ovako. Joj, pa ja, pa što da omršam? Pa malo. Pa ne mere. Ajde, vidimo se. Aj se srećam, ali mnogo si bre utovio se, zato ti boli to. Potrči ti malo. Potrči. A? Potrči. Pa ne mogu da trčim kad bole noga. Pa će, natovario se i kilavi. On je pre za lopatu nego da ide ovome. Ja sam pravi sportista, jednog i Kija i Savije. O, kakav je otro. A šta nje očiš jedin ti vrata, čamova lajsni vrata i hrastovina, druže? Uj, oj, oj, oj. Ja masiram drugi, a ja sam nešto kao... Druže, čemo počistimo, sad će doći pacijent. Zvolom ja ću da mu namjestamo jedna mater. Hopa, hopa. Ne upadne moj lep, godinu. Ja sam počistio. Gledaj koga iz ruke, ko lopate dam. Bog ruke, znači kad ga dovatim, znači ima da mu namestim pršnje na mene. Tako je nastalo, kako je puta lego. To je to, druže. Di je evo ovaj kasnije, znači nešto mrzim kad neko kasnije. A Srbija sam nešto kasnije, nešto je. Polako, polako je, uf. Ajoj, malo su mi vrata, da mi boli me bubna opna, vrata. Ali od vrata je, a mene bolate noge od... Od čega mene je bolo? Pa šta ti je? Koja te muči? Pa, zadnja... Deder moja, ajde vam. Zadnja desna. Peji se nastao. Peji se... Ajde, pa i moj deda bio nastao. Ajde, dođi vam, ajde moram te. Ajde, koliki si kao, kje te duže, znači nas... Ajde, polako što odavde i sam gledam. Oće, poče taj ja sam. Ne, ovako i sam bok, ajde. Ajde, polako da imam to šta se dešava. Ujebem ti, familje vas, se nas ukod druže. Lezi, Miki, ne boj se kad se nakon. Dobro. Da te naštelujem. Pa nisam ja traktor da se štelujem, Boga jevo. Ajde, nekak je mogu, ne prdi naš, sad ću te naštelovati, druže. Koja noga reći? Desna. Desna, aha. Sad ček sam, znači budi Miran, Miki. Ne, budi Miran. Sam sekund, sad će mi to da odradim. Opa, malo su jasne ruke, di ćeš? Sad će mi to da odradimo. Šta on te radi od pozadi? Da ne traži meda tamo. Pa kako što radim, druže, moram da ti malo raširim ove, znači, mišiće, da ih malo ispeglam, druže. Dobro, pa šta radiš to? Pa mora malo ti spegla. Pa znam, ja se usratio se, prdno sam. Evo ga ovde, šta njočiš? Eto, nešto pokaču, šta ješ te kuvar, peka. Nisam kuvar, ovde sad nema vijem metoda, ću malo ti... Mišiš da ga naštela malo. Ja. Malo si metiljiv, sad nešto njočiš, sad ti nešto nije povoljio. Ja. Malo si metiljiv, ja ne... Ne njoči! Ništa, aj sad će možda da popusti, sad čekaj, imam drugu metodu. Ajde, sad sedi, nastao, noga je malo tu, polako se gazi. Dobro. Sam se vrati, opo. Nemoj mi sjebati, ali stavljam gdje da jedem posle, druže. Sedi. Evo, sreo. Da vidi, samo sekunde, ja ću izračunavam nešto ti malo rano i otiš lukos. Sad će mi vidjeti. Kada se mi nisam šogirao, samo sekund, druže, sad ću mi to ga vratimo. Samo sekund, aha. Sam pas polako, staklena je čaša. To je to naoč. To ti je kao libela, jel? Tako je, druže moj. Svaka. Sada će neko odradimo. Aj, Sava! Sada čekaj. Sada čekaj polako, druže. Slušaj sad ovo. Sad ćeš uzeti ovaj bokal. Dobro. Ima ti ovo. Pa vidim da radi grelica, šta njoči. Vidimo, celu si jednu uključio. Sada čekaj, znači, uzeti šta je bokal, znači. Gde su ruku? Dobro. Ispravi je tako. Tako. Aj, druže, polak, pa daj razvučene čoveče, druže, kad da ti, aj. Sad čekaj sam ruku da ti sad krnem.
pa šta mi uradi? Šta je bilo? Pa otkaza mi ruka i noga sad, šta je sad ovo? Pa kako otkaza, naškalo sam i nisam mogu na nju, jel? Na koju? Pa nijedna na levu, već na desnu. A na desnu, pivu sasno. Aj, aj, što me opravi, što me prepravi, ej. Što te prepravi, čoče, šta sam njučiš? Najbolje da ja te platim, idem ja. Pa te se gledam, a ne stimi to, šta te muči? Pa nemoj više, dobro je, hvala ti. Aj, ja ne verujete u moje kiropraktike, družina. Hvala ti, pa ti meni živ i zdrav. Ja, nemoj više tako opravljati ljude. Pa šta nemoj družnoći, natovarite se ko pizdove, imaš 200 kila. Pa ja, pa šta će? Ti ne umatra, vrlo dolaziš, šta mi jebe, nemoj ništa plaći. Ej, nemoj biti taki. Ajde, njoči, samo njoči. Nemoj to će moj više vidjeti, družnoći, pičku, mađeri. Ovo svoj sve, sam nešto njoči, ovdje se 3 kila stroje pogore zbog budakači. Uf, lano, lebe, neka ne smrti. Šta je ovo sad? Ne zagre se, dobro. Aj, ovaj baksov dek ide u pičku maternu. Otkud ga sretao? Ajoj, bo! Samo ako se nije uplještio malo ovaj mišić. Idem kod tog ludaka, prsina. Pa šta bude? Uf, jebe me, što se sjao vrno. Koga da zovem da dođe? Ajde, ne izduvaj se, ajde, ulazi, ne izduvaj se. Pločicu polagaš. Kakav su vrata? Pa druže, čemu ovaj st... Kod ne znam svinja što ovo ti? Šta je sad s tomo, ne svećiš čoveč? Ja mi znam naveti nekad od tada babacu živ i mene isto sad. Veliki neki, ti zovem. Debeo! A bio ja sam postigao pit prave se sam nekako. Debeo, gubi, ko najveliki. Ajde, ako pije, uvijek smo druže, ladno, ako ti ovaj mogu pomoći, ja nešto... Možeš stolicu neku, ti da se... Nijem, evo, ovdje ćemo nastaviti. Uf, ovdje. Mi ću ga umro nastaviti, nemaš pravo. Šta te muči, ne seri? Šta te muči? Uf, pas polako. Ajde, moraš, znači, ovako polako i da ja se pitam, da vidimo. Ali moraš prvo leći, znači, glava ti gleda u flasmanu. Čekaj, ja reći to, znaš, da su ti neki tešti amaterčini. Ovo ti to repa seljaci, ljačka posla. Pa i onaj, gdje to mi kaže? Ma, govaraj, bre, seljaci, zavidiš da sam dobar na seljačka posla, bre. Pusti se. Kada legne, na stomake? Ajde, na stomak prvo vamo u ploj. Oj, ti mu! Ajde, bre, leze, šta si došao tu da te mazi, nja, bre, alo, bre. Šta si došao tu po... Lak si ti, ti normalno. Sad čekaj, nemo, šta je tu, šta je problem, druže, moj? Sad čekaj, pa kriva ti noga, druže, polajač, jedna ti veća. Ej! Jedna veća, druga manja. Pa nije noga! Nije noga, nemoj vući, ej! Pa nije noga, upitaj! Pa nije kura smijač, od noge sve krenulo. Pa nije, Duže, seri, budi miran. Onaj, onoga je povela noge, ti normalno. Znači, mi to našte ovati sve. Leđa, ovdje leđa. Drži, druže, kada, čuti, bre! Drži, kada, jednog rukom. Polak, sad će mi to našte ovati sve, druže, moj. A druže, polajači, koliko si kriv? Šta meni? A? Šta meni? Šta radi ovaj? Pa leđa, leđa, druže. Pa što? Čekaj, sad će mi... Ej! A? Ej! Evo, dobro je! Sad čekaj, sam sekund. Aj! Samo se drži, druže. Samo da ja prođem s one strane. Sve sad. Gore, 100 puta. Pa šta je bit gore, nemoj sam da njočiš, a ste metiljivi ti ovaj... Sad će to isto da naš tovo, ne sam sekund da vidim, mi to... Čekaj! Ništa nije bolje. Sad ja znam kinesku metodu. Ajde, sjede! Turi tu nogu, frižider! Turi je sroz!
Ni u matra ste me tiljivi, svi sam nje očite nešto, znači. Je spreman? Ajde. Jedna, dva. Niste li dnes? Šta je bilo? Bolje sad? Jebote, ko te stavio da radi veće? Pa šta odiš, bolje sad ti našao? Pa šta se navesti? Pa da ti bolje sad? Pa još bolje! Matra mi ti, ja jebote. Može da budeš ono odine, moje druže, znači metiljiv sam nikakav. Metiljiva deca, ne, znači ne može da radim, znači ajde u pičku idem ja druže, jebem ti. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbijan i zaprati ga. Sa selom.